Malo ga prst jebe. Hačila se dole među Međugorje. Ja mislim on pištol izvadio počelo. Vidio je juče odošli u Vitez. Može sam Odošli za kup. Može. Čekaj. Ali 15 minuta smo razgovarali, on je bio u Tešnju tamo, voli. Ja sam Boga mi, iznad Tešnja. Čekaj. Ajde Ljuca. Je li Ljuca, koje ja trebam dole, ovo ulazi. Gde je mol? Ulazi, gde je... Trebaš pustiti onaj veliki rokat da ima. Čekaj, znači, gdje su blizu strinu? Toga tu stavi. Tako. Ovako, evo ga, oni, sam da ovo vamo vrati. Sam nemoj tu jada dole ugljati. Ono je jevi, jutro su ga gnjali. Reci mi para koju da... Pesićnano! Da je ne znam, jebi ga, moraš opet preknuti da... Pa zviždi dalje. Dok štikla senatka. Sad su se neke stvari poklopile. Evo ti, sad će se poklopiti. Dozvoli. Neke mi stvari nisu bile, a sad su se poklopile. Znaš, Naspimo još jednu. A čekaj, senade. Zna. Ovo ti... Moraš da vađe. Evo ovo ću ja tebi vrati iz oči.